pozorište, a i ovo ćemo sada zvati pozorištem, jednom formom pozorište, je živa stvar. I to je nešto što nikad ne možemo po planu, niti se trudimo da radimo po planu. Ono što je dobro, ono što je Marko rekao, to je istina. Mi sada pokušavamo zapravo da oživimo neka sećanja na te neke pesme i recitacije, pošto ja u pauzama da bi Marko odmorio glas, govorim neke recitacije s koje smo svi mi zapravo odrastali, ali ne u formi klasične recitacije, već je to više neka priča. Ja verujem da i danas se oni kroz školovanje susreću i sa tim strašnim lavom i sa materinom mazom, jako lepo reaguju. Nekako su, kako da vam kažem, valjda i oni mali željni kao i mi veliki nekih druženja i pozorišta u bilo kojoj formi.